Sve mogu, ja sve podržavam, ali to ne podržavam. Znači, guljenje honorara, sve, znači, nebitno je ko je dečko, ja ti kažem generalno. Molim te, nemoj. Znači, ako ćeš to da radiš, e, onda ga pusti, onda nemoj ni da poštuješ pravila, ako ćeš tako da se bude. Znači, onda ništa nemoj da poštuješ, pa bar znaje, znači, ovo, ne, vjeruj mi da ne. Ja sam njega pitala, on mi je rekao da ti je dao, da ti napravio limonadu, to je istina, da ti je dao da jedeš, da, i da si ti lego spavaš. I ja rekao, dobro. Onda, umeđu vremenu, sam ga vidjela, to mi je slađa rekla. I znaš? Ne. Ja sam vidjela, nego nisam vidjela od gasto za iketi jer nekako sjede, ono, nemam pojma, pričaju vas da on se izmakne. Dobro, šta? Nebicno. I vidim, ima se smije, priča s nekim. I kaže, eno, kaže, Munja, sjedi sa Mimas. Ja onako pogledam, rekao, vidi stvarno. I to je trajalo, nije dugo, možda 5 minuta. Biti. Evo sad ću. I posle toga se on bukvalno ustao i otišao i došao, baš sjeo do nas. Slađe ga je zvalo nešto da pita. I ja rekao, brate, jel misliš da je on u redu? Kažu, što? Rekao, pa ja te vidim, sjediš sa Mimas, ne razumijem. Ispada da ti se posveđaš sa nama, ideš kod Mimas, mislim, znaš, ono, baš je... Ne, kunem ti se, baš smo pričali glasno, baš da bi svi čuli da ništa apsolutno ne molam, ja to nikad ne bih dozvolio sebi ni uradio, kao što pričao sam svima, tako pričam i sa njima. Apsolutno su svi oko nas čuli razgovor, potpuno normalan. Ja rekao, dobro, ako ti tako kažeš da je tako, ne, on nego se ona se, vjerujem, Jana. Da. Ona kad se me vidjela, ja pomislila, mogla se s nekim, ali nisam vidjela ko je uopšte od njih dvoje. Tako mi je, nego ona je vjerojatno htjela da se to tako predstavi, jer slika od ovamo i ono što mi je on rekao, a ne vjerujem da bi me lagao, jer kao, ne. Razumiješ? Ja sam rekao, ne mislim da je okej, svakako kad si, nebitno da li ste u svađi ili ne, ali trenutno niste u dobrom odnosima, da ideš sa Mimas, tako sjediš. Jer to će ona sutra da iskoristi protiv Ane, razumiješ, protiv vas dvoje. Nebitno što vi niste, ja te vjerujem, ljudi su čuli šta ste pričali. Šta ti je rekao? Ma kao, ne mogu sada se sjetiti, mislim da je bilo u fazonu kao da ne može, da su svi sve čuli i da apsolutno nema za šta da se uhvati. To je da sigurno. Jer šta nije rekao što ne treba da kaže, niti je razgovor uopšte imao neku, da kažem, drugačiju konotaciju nego normalno skroz. I to ti je bilo to. Uglavnom, poslije nije stvarno normalno. Mislim, nije ni to, nego ti kažem kako je meni izgledalo. Ja sam se začudila, rekao, šta je ovo, brate? Tako da to je bilo to, kažem ti, do kraja emisije, normalno sve, ništa. Klasika.